Kako je lep dan. Šta misliš, jesu li vrganje rodile? Dosta zajebancije. Što si me doveo u livadu? Šta hoćeš ti od mene? Hoću da se pridružiš mojoj firmi. Šta bre? Video sam kako si pobedio deda Baneta. Bio si izvanredan. Šta koji kurac? Vidiš, taj bagrem što si uzeo od deda Baneta, mi smo njega pogodili. I sada si u dugu, a taj dug pa mora da se naplati. Kako da se naplati? Pa mogao bi da radiš za mene. Vidiš, prvog dana kad sam te video, bio si mi fascinantan. Ima nešto u tebi, nešto grubo, odlučno, muško. Tako si istrajan i ne odustaješ uprkos okolnostima, poput Sizifa. Ali jesi li se zapitao šta je tvoja svrha? Vidim ti u očima. Ti želiš više od ovog seoskog života, kao i ja. Zaista me oduševljavaš i jako mi se sviđaš zbog toga. Zato te želim kraj sebe. Brate mili, ovaj hoće da me jebe. A da te pitam, ali da se ne naljutiš. Šta? Jesi ti peder? Kad si me ubao, i dalje ne znam, jel sam dobio sidu? Veruj mi, zaista nemaš razloga za brigu. Redovno se testiram. Idu kurac! Pričaš mi tu neke priče, glumiš mi prijatelja. Samo da me naguziš. Kako da te ubedim u suprotno? Jednostavno, rešimo to sad odmah, ko ljudi. Ima da ti zabijem ovaj mač posred plećke. A šta ako ja pobedim? Onda možeš da radiš sa mnom šta god hoćeš. Pa može. Samo da znaš, ja volim da zabijem ponekada. Ma ne seri više buljašu jedan.